Danas nam je u poseti Pilot Free Zone Shanghai, jedna od najvećih i najpoznatijih slobodnih zona na svetu. Nadamo se da ćemo dosta naučiti danas na sastanku s njima. Mi ćemo prezentirati slobodnu zonu Pirot. Posle toga će oni nama reći šta su najnoviji trendovi njihovog razvoja. Potpisat ćemo ugovor o saradnji sa FEMOZ-om, Svetskom organizacijom slobodnih zona, tu je predsednik organizacije slobodnih zona Torrens, sa vice prezidentom Shanghai Pilot Free Zone i sa naša strana ja. Tako da će to prvratno predstavljati početak jedne saradnje na kojoj možemo biti ponosni, zato što je to stvarno jedno od najuspešnijih slobodnih zona u svetu. U svakom slučaju nas interesuje koji je trend razvoja slobodnih zona u svetu u ovom trenutku. Kojim putem će ići, da li se ide ka logistici ili se ide više ka industrijskim aktivnostima. Vidit ćemo šta oni misle, šta je. S druge strane, mislim da je dosta važna saradnja na delu razmene iskustva oko korisnika. Oni imaju najpoznatije korisnike, najpoznatije kompanije na svetu. U svakom slučaju, veoma interesantna inicijativa njihovog predsednika, One Belt, One Road, ili ranije se zvao Put Svile. Na tom putu će oni investirati u nekim ključnim tačkama. Mi ćemo im danas predstaviti logistički centar Pirot kao jedan od potencijalnih mogućnosti za investiranje, s obzirom da su se oni već na neki način smestili u lukama Pirej i Solun. Verujem da ih možda biti interesantno na tom kopljenom delu puta u koridoru 10 i naš projekat logistički centar.